Verujem da je većina vas čula za Darwinovu nagradu, ali moram reći zbog onih što ne znaju. Darwinova nagrada se dodeljuje osobama koje su sopstvenom glupošću oduzeli sebi život, a zapravo su doprineli čovečanstvu tako što se više neće razmnožavati. Postoje još dva pravila u okviru ove nagrade. Ne možete je dobiti ako imate decu, jer je vaša genetika već prenešena, ali je možete dobiti ako ste trajno uništili genitalije i ipak nekim čudom ostali živi. Znači, poenta je u tome da su ti ljudi ispali toliko glupi da će samim svojim uklanjanjem doprineti ljudskoj populaciji. Naravno, ova institucija postoji od 1985. tako da se mnogo nagrada do sada podelilo, a mi ćemo da izdvojimo neke. Ukoliko vam se sviđa, obavezno mi napišite u komentarima da pravimo i drugi deo. Pa ajde da krenemo. James Burns iz Michigana je poginuo dok je pokušao da popravi svoj kamion koji je bio u pokretu. Lokalne novine su javile da je Burns poginuo dok je popravljao kamion koji je vozio njegov prijatelj zato što više nije mogao da podnese neke zvuke koje se čuli od pozadi. Mladić po imenu Michael Gentner iz Ohaja je poginuo tako što je pokušao da proguta 15 cm dugačku zlatnu ribicu. Ovo je naravno radio da bi se dokazivao prijateljima, a kada je ribica zastala na pola puta, njegovi prijatelji su pozvali hitnu pomoć i rekli da je drugar pojao neku ribu. Naravno, lekari su se vrlo iznenadili kad su videli da ta riba i dalje pomera rep. 2000. godine, 19-godišnji Rashid je poginuo tako što je igrao ruski rulet. Problem je u tome što je ruski rulet igrao sa poluautomatskim pištoljem, a ne sa revolverom. Jedini živi čovek koji se pominje u ovom klipu je muškarac iz Wisconsina, koji je imao vrlo čudan erotski fetiš. On je naime godinama upražnjavao to da mu žena stavi dvocevku na genitalije, naravno praznu, i da onda on njoj kaže da puca. Naravno, problem je ispao u tome kada su zaboravili da izvade municiju. Sledeća na spisku je žena iz Britanije čije ime uklonjeno na zahtev porodice, a ona je poginula tako što se vozila u brzom vozu i onda imala želju da zapali cigaretu. Naravno, otišla je do putničkih vrata i otvorila ih. Sledeći dobitnik Darwinove nagrade je Italijan koji je poznat kao Fabio, koji je batalio posao na farmi i želeo je da se bavi otkrivanjem novih izuma. Tako je sedeo sa prijateljima u pubu i želeo da im pokaže svoj najnoviji izum. Pištolj koji prima samo jedan metak i koji ima oblik olovke. Da bi dokazao da radi, on ga je uperio u svoju glavu i kliknuo je. Na njegovu žalost sve je radilo ko sat. I poslednji na spisku je čovek iz Koreje i ono što je zanimljivo vezano za njega je da je ovo prva Darwinova nagrada koja je snimljena kamerom. Kao što možete da vidite na snimku, ovaj čovek u kolicima je zakasnio da uđe u lift, što ga je vidno iznerviralo, te kolicima krenuo da udara u vrata, a na njegovu žalost ta vrata su na kraju popustila i on je propao u rub. I to bi bilo to, ljudi, što se tiče ovog klipa. Ukoliko vam se svideo i ukoliko ste naučili nešto novo, lupite like. A ukoliko ste prvi put na mom kanalu i ostali ste do samog kraja, definitivno razmislite o tome da se subscribe-ujete, pošto će ovakvog materijala biti još. To bi bilo to od mene, ljudi, a mi se vidimo u nekom drugom klipu. Ćao!